Naša gošća Milena Dravić bila je vrlo mlada kada je postala prava glumačka zvezda. Bila su joj otvorena i vrata svetske kinematografije, ali je ljubav prema porodici i Beogradu zadržala u rodnom gradu. Uz raskošan talenat, dugogodišnji rad, niz značajnih uloga i svetskih priznanja, njena nepatvorena, slavom nepromenjena skromnost, toplina i otvorenost donele su joj tu privilegiju da je brojni obožavaoci doživljavaju nekako kao svoju, blisku, dragu. Ovom prilikom Milena Dravić želela je da podeli sa nama deo svojih sećanja i razmišljanja o Beogradu, a njena priča počinje na Dorćolu. Tu su nekad davno živeli njen deda Radisav i baba Mileva, koji su, kaže Milena, od svojih skromnih prihoda uspeli da othrane i iškoluju svoju decu, tako da su svi bili fakultetski obrazovani. Cela porodica živela je na Dorćolu, pa i Milenini roditelji, a ona sama tu je provela detinjstvo i ranu mladost. Ja sam u ovoj zgradi rođena. Ulica se zvala Đure Đakovića, tako da ova tabla je ipak ostala kako se zvala. Sada se zove, sada ima novo ime, Venizelosova, mislim vrlo teško za izgovaranje, izvinjavam se unapred što grešim. I ovde smo bili, baš ovaj prozor, prizemlje, tu smo bili moj otac, majka, ja i kasnije moj brat koji je došao na svet. Tu su bili moji drugari sa kojima sam i dan danas. Tu su bili Koka, Nadica, Nada, Nata, Branka, Gordana, moj brat se zove Rade i ja. Zvali su nas Mlade snage. Tu su počeli u dvorištu ove zgrade naši prvi neki nastupi. Pravili smo predstave i to je stvarno bilo toliko lepo. I to mi je ostalo ovako zaista u sećanju, zato to sad u ovom trenutku i pominjem. Što se tiče moje porodice, znači tu poniže dole je bila radnja moga dede. On je bio obućar i mi smo bili srećni što smo uvek za Vrbicu dobijali nove cipele. Tu smo pretrčavali, ovde nam je crkva Aleksandar Nevski u kojoj smo i kršteni. I dvorište ove crkve, to je, mislim, teren mog detinjstva. Tako da, zaista me za ovaj kraj, ovo je moj zavičaj. Drugi imaju neke druge zavičaje, a ovo je moj zavičaj. Every step of the way will find us. Vidite ove zgrade koje su. Tu je bio jedan ogroman plac, ogroman. To je bilo naše carstvo. Tu smo se mi igrali, tada su se igrali one igre kauboj, indijanci, žmurke, jelečkinje, barjačkinje, svašta. Ovuda kada je sneg bio, a bio je sneg zaista ogroman. Sad su se ljudi krstili, jao koliki je sneg. Tada je sneg bio ove visine. I svi muškarci, roditelji, prijatelji, svi su morali da čiste. I bukvalno je scena bila kao u filmu Amarkord. Kad kroz one tunele maltene se pro... Toliko je bio visok sneg. I onda kad smo mogli, sankali smo se, išli smo u Kapetan Mišinu, onda pored, na Kalemegdan, pored Zoološkog vrta pa dole. Tako da je to sankanje bilo ludačko. Onda smo imali i neka kolica sa kuglagerima. Pa krene odavde od ćoška, pa do dole. To je juriš bio. Eto, tako da ovde bila jedna modiskinja. To je nama devojčicima strašno puno značilo, što svaki put kad kreneš bilo u jednu školu, drugu, treću, da vidiš te lepe šešire, to je delovalo nekako onako uzbudljivo, kažem, za nas devojčice. Ovde je bio parkić, pa dobro, i sad liči na parkić, ali to je bio mnogo jedan lep park. I znači, cela moja porodica nekako je bila ovde koncentrisana. Znači, mi, deda i baba, tu dole, stric jedan Gundulićev venac, drugi stric sa svojom porodicom u Dobračinoj, tetka u Dositevoj, društvo moje, znači imam drugaricu Vericu Baronijan koja je dole na, na Gundulićevom vencu. To je praktično kraj Francuske ulice.
I eto, to je ovo sve, okolo je bilo naše carstvo, sad se sve to promenilo, neke nove stvari su se nekako, ima dosta tih nekih kafića, butika i tako. Hold me close and hold me fast, the magic spell you cast, this is love you unroll. Nedaleko od zgrade u kojoj je Milena živela sa roditeljima i bratom, u istom nizu zgrada u Venizelosovoj, nalazila se i već pomenuta obućarska radnja njenog dede, a odmah do nje i kafana njegovog kuma. Skicu nekadašnjeg lika ovog kraja Milena oživljava sećanjima na vreme kada je ta kafana koja više nema bila puna života i ljudi. Ja onako pričam stalno o kafana, kao sam neki teški kafanski tip, a nisam, ali strašno sam volila taj ambijent. Mislim, to je nešto nezamenljivo. Znači, to je praktično bio i dedin kum, kum Pavle. On je bukvalno do dedine radnje imao kafanicu. Znam da su bile neke žute zavjesice da se ne bi moglo gledati. To je bilo toliko divno, tu su oni svi svraćali i onda kada se slavila slava kafanska, to je bilo takvo veselje, to je savršenstvo jedno bilo i tako od te kafane kasnije, znači u životu upoznavala sam i neke druge, već u krajevima gde sam stanovala i strašno mi je bilo žao onog trenutka i onog vremena u trenutku kada su počele da se te kafane ruše i kada su počele da nestaju. Dobro, nemam ništa protiv kafića, ali zaista to je nešto, to je neko srušio ko nije znao dušu Beograda. Ja samo to tako mogu da protumačim, jer svi oni ljudi, Beograđani koji su znali šta ta kafana znači, to je bilo skupljanje, tu se razgovaralo, tu su se razmenjivale ideje, tu su se stvorile mnoge velike stvari i što se tiče pozorišta, skadarlija, svi veliki glumci su tu bili u blizini, jer ja sam stvarno bila i blizu Skadarlije, mama nas je vodila na Čevapčiće, a i da vidimo te velike glumce, to je bilo fantastično. Tako da, kasnije čak gore gde je kino klub, tu je bila čuvena kafana Barajevo, koja može da se vidi u filmu Žike Pavlovića Grad. Znači, da se vidi kako je ona izgledala, ovo drugo ne znam da li je snimljeno, da li je ostalo negde u nekoj dokumentaciji. I kažem, tamo su se opet stvarali veliki filmovi, baš taj Crni talas je tamo, recimo, se dogodio. A kažem, ovde isto je bilo, to je za mene isto nešto neizbrisivo. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see love and rose. Krenuli smo u kratku šetnju Mileninim starim krajem, kad je zastala pred ulazom u zgradu gde je nekad živela, da nam, kao i pred prozorom, ispriča još po nešto iz riznice sećanja koje su je navirala. Ovo je kapija iz koje sam istrčavala, bilo da se igram, bilo da idem u školu, prvo osnovnu, dole niz Dušanovu, znači Dušanova je vrlo važna isto ulica u mom životu, tamo je bila i osnovna škola, i gimnazija i đačko kupatilo. Znači, tamo smo odlazili na kupanje, na plivanje. Na Dunavu sam naučila da plivam. Tamo su bili sprudovi, tako da su moji prelazili roditelji, stričevi, ujak, ujna, svi smo i braća, sestre, prelazili tamo i onda su od šaše pravili kolibe i te kolibe su nas štitile od sunca, a ulazili smo u čistu zelenu vodu i ja sam naučila, ja sam dunavsko, znači dete, naučila sam na Dunavu da plivam, a posle se moje plivanje nastavilo na moru. Tu je moj tata je bio poštanski službenik i tako živjeli smo vrlo skromno, ali on bio čovek pozitivne energije i majka, tako da bez obzira na nemaštinu i bedu, bukvalno je bila beda i nemaština, u tim godinama, ali je on bio jako pozitivan i onda smo te sve dane tako teške i mi, a i svi ostali u zgradi, prevazilazili kroz jednu zaista radost. Pucali su vicevi, ostavljao je tata uvek neko
pisamce kad ujutru krene, šta ko ima od zadataka da uradi. Imali smo nadimke kako nas je nazvao i tako. Deo pripovesti o Dorćolu zabeležili smo i na raskrsnici Dušanove sa Venizelosovom i Francuskom. Odatle su počinjale staze ka školi, gimnaziji, narodnom pozorištu i drugim odredištima, seća se Milena. Odatle je polazila u svet. Znači, desno Dušanova ulica, dole je bila osnovna škola Janko Veselinović. Ovo je moja prva muška gimnazija. U jednom trenutku se spojila, pa je bila prva beogradska i osma beogradska, pa zapravo prva muška i četvrta ženska, pa prva beogradska i osma beogradska. I ja sam zbog časova u baletskoj školi u jednom trenutku malo menjala. Ista škola, samo druga smena. Tako da sam tu završila gimnaziju. Naravno, rekla sam, Dušanovom se išlo na đačko, na plivanje. Tramvaj uvek, od uvek postojao, bio ovde. Uz Francusku ulicu sam išla prema Narodnom pozorištu i prema, zaista sam bila srećna. Bila sam stalno na trećoj galeriji. Tamo sam gledala najviše, što je bilo čudno, ali tako je, najviše opere, zatim balet i dramu. Levo ovamo, znači tu sam počela, tu sam išla u gradsku baletsku školu. Ovde je bila jedna poslastičarnica, jeli smo kolače, mislim to je bilo strašno. Ovde sam isto imala drugare u Dušanovoj ulici, Sava, Spomenka, ima ih još, Darko, tako da... Eto, to je to. Hey, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Krenuli smo sa Milenom Dravić i do nekadašnje gradske baletske škole. Na putu do mesta gde se nalazila, zastali smo kod ulaza u Bajloni pijacu, preko puta Sebilj Česme i donjeg dela Skadarlije, kako bi zabeležili Mileninu priču o Skadarskoj ulici, kafani Skadarlija i legendarnoj pevačici i glumici Divni Kostić. Pa evo ovde je čuveni bio Bajloni, ovde je Bajlonova pijaca, ovde Bajloni i tu je onako, za mene barem upečatljivo bilo, tu smo kao deca virili. Slušali muziku i onda sam zapamtila tu čuvenu pevačicu i glumicu sa kojom sam ja posle kao mlada glumica imala sreće da igram u komediji Zajednički stan zajedno sa Čkaljom i celom ekipom glumaca sa pozorišta sa Terazija. To je bilo jako, jedan jako uspešan film, a ovo su bila divna vremena kada sam eto tu prolazila gore u Skadarsku ulicu. Malo pre sam pomenula, tu nas je mama vodila, a i kasnije ću ići i znala sam sve te restorane i tu su stvarno sedele sve naše kolege. Nekad davno, verovatno, sigurno, ne da je sigurno, nego 100% je sigurno, sedela i Žanka Stokić, čiju ću nagradu eto pre pet godina dobiti, koja nosi njeno ime. Tako da sve nešto u životu ima neke veze, eto. I eto, u Cetinsku ulicu, posle u baletsku školu Luji Davičo, znači to je srednja baletska, a sad ćemo svratiti da vidimo gradsku baletsku, moju prvu baletsku školu. Prošli smo kroz Bajloni pijacu i stigli pred zgradu gde se nekad nalazila gradska baletska škola, na uglu ulica Đorđe Jovanovića i Elisavete Načić, odnosno Pavla Papa, kako se nekad zvala. Tu je nekad bila niža baletska škola, a u Krunskoj srednja, dok su danas objedinjene i smeštene u Drinčićevoj ulici, takođe nedaleko od pijace. Ovde u ulici Pavla Papa,
tu je bila gradska baletska škola i moja nastavnica je bila prima balerina Danica Živanović, supruga čuvenog scenografa Miomira Denića, od koga su ovi naši današnji Denići scenografi, braća koji rade tolike filmove i sve to. Znači, ona je bila moj nastavnik i tu sam završila tu gradsku baletsku školu. Znači, više posle toga nikada ona vrlo brzo, ne znam u kom vremenu je prosto nestala, što je šteta da ne postoji niža baletska škola za decu, to je šteta, da bi kasnije prešla u, naravno, u srednju baletsku školu Lujdaviča. Yesterday all my troubles seem so far away, that looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Malo dalje, opet kraj Bajloni pijace, zastali smo i kod Bitev teatra na skveru Mire Trajlović. Znači, posle baletskih časova, malo kao zamoreni, mi smo svi dolazili ovde i posle škole. Puno deca, ovde smo se igrali, naravno nije bilo uopšte automobila, tako da je ovo bio prostor za igru fantastičan. Naravno, tada nisam mogla ni da sanjam da će ova crkva postati Bitev teatar, a da će ovaj trg nositi ime velike svetske žene, svetske upravnice Mire Trajlović, koja će i zapravo Bitev je postao zahvaljujući njoj i njenoj ekipi saradnika i da će ona biti osoba koja će mene dovesti na scenu u Atelje 212. Znači, i te 1971. ja sam prvi put zaigrala u predstavi Uloga moje porodice u svetskoj revoluciji, zahvaljujući gospođi Miri Trajlović. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Evo nas sad pred Ateljeom 212, znači mojom prvom pozorišnom kućom što se tiče mojih dramskih uloga. I znači, zahvaljujući Miri Trajlović i gospodinu Muciju Draškiću, ja sam tu krenula da se bavim na pravi način pozorištem dugo godina, ali ono što me onako vezuje, nešto što me podsjetilo sada u vezi Ateljeja 212, to je jedna scena koja se dogodila. Ja sam slučajno tog leta, leto je bilo, išla sam u Vlajkovićevu ulicu da nosim neku dokumentaciju zbog Dragana u ekipu filma Seo Obe. I odjednom sam naišla ovde na veliku gužu. Ovde je bilo puno sveta i sa jedne i sa druge strane. Šta se dešavalo? Ovde je stajao jedan ogroman bager. Oni bageri što imaju onu ručku, znate, onu, ne znam kako se oni stručno zovu. I onda taj bager ovako krene sa tom ručkom i udari u Atelje 212, prethodna, znači zgrada koja je izgledala, koja je imala onaj balkončić. I sad da su sve ovi fotosi tamo do kraja, tu su bili veliki stakleni izlozi sa fotografijama iz predstava i noć uvek osvetljeni, tako da je bilo onako jako zanimljivo. I možete misliti, taj udarac, lete ti izlozi, leti taj balkon. I u tom užasu, u jednom trenutku, ja primetim da gospođa Mira Trajlović sa svojim suprugom, evo ovde je baš stajala. U toj gužvi ja sam bila malo niže dole. Potpuno užasu tog izraza lica. On takođe, prosto nisu mogli da veruju šta se događa. A i svi mi koji smo tu bili. Eto, naišla sam na jedan trenutak rušenja tog prethodnog pozorišta. Tituva. Quelques semaines s'attendre.
Naše sledeće odredište bio je dom sindikata na trgu Nikole Pašića. Ispred ovog zdanja Milena nas je podsjetila na neka vremena kada su tu nastupale svetske muzičke zvezde. Stvarno sam od najranije mladosti bila vezana za, naravno, salu doma sindikata, neću da kažem samo bioskopsku. Ono što me je prvo dovelo ovde, to su bili veliki nastupi velikih svetskih muzičara kao što je Louis Armstrong, zatim Ray Charles, zatim veliki francuski šansonjeri od Gilbert Becoa pa do Aznavura, talijanski od Modugna, Milve, Mine i svih ostalih, do koncerta Artura Rubenštajna, orkestara iz Južne Amerike, recimo Perez Prado i sve to, da bi kasnije, naravno, ono što želim da kažem, kako upravo ovih dana idemo u susret festu, ovde je, znači, počeo festival taj svetski koji je osnovao gospodin Milutin Čolić, poznati kritičar. I ta sala, predvor je doma sindikata, ceo ovaj prostor, to je izgledalo ipak sve toliko lepo, urbano, unutra ni pomisliti od ovih raznih zaista neprimerenih prodavnica, od izloga takođe koji ovako izgleda kako izgleda. Prosto je zgrada potpuno devalvirana do krajnjih granica. Što se tiče recimo sale, ona je poznata kao jako akustična sala, znači pored Kolarca, verovatno da je ovo sledeća sala koja je takva. Tako da, prosto, žao mi je što je tako i što niko nema osjećaj, baš obzirom da imamo takvu krizu bioskopa, da prosto više nemamo bioskope, ali Dom sindikata ipak ima dve sale. I šteta je da to tako sve izgleda, kako izgleda, da ne ulazimo unutra, znamo svi kako je i da ipak grad ne učini nešto da u centru Beograda, u centru ovoga grada, među tolikim zdanjima, zaista ova zgrada ne vrati makar ono kako je izgledalo. Čisto, lepo, božanstveno, sa tim velikim holovima, sa divnim fotografijama umetnika, glumaca, muzičara. Prošetali smo i do Balkanske ulice i bioskopa 20. oktober. Tu nam je naša gošća duhovito i živopisno ispričala ponešto o vremenu kada je u Beogradu vladala, da tako kažemo, bioskopska groznica. Zvuči pomalo neobično danas kada je bioskopa sve manje, zar ne? Zaista, bioskopi su toliko bili u vremenu mog detinjstva posećeni. Ja mislim da su sve domaćice, sve naše majke, tetke, sve to žurilo da završi poslove po kući, da bi odlazile na projekcije filmske u bioskope, to se jurilo da se gledaju filmovi. A za mene lično je vezan jedan događaj ovde pred bioskopom 20. oktobar, kada umalo nisam život izgubila. Znači, poslali su me kao dete da dođem ovde i da čekam kartu za film, čuveni film Bal na vodi. Svi Beograđani iz onog vremena mora da znaju šta to znači. Znači, došao je film sa Esther Williams, Harry James truba, džez počinje da trešti. I ovde je toliko bilo sveta, ja ovolicka, mislim, jedva sam imala parče da udahnem vazduh da bih dobila karte za taj čuveni film. Uspela sam nekako, došla raščupana kući, ali su svi bili srećni i naravno to je, čini mi se, ne znam, ja mislim, jedan od najgledanijih filmova, ne samo u tom vremenu, nego možda kad se skupi sveopšta gledanost svih filmova, to je strašno bio posećen film.
A kažem, i u ovim drugim bioskopima su bile razne dogodovštine. Imam tako jednu vezanu za bioskop Jadran. Moj tata, naravno, isto je bio ljubitelj filma. Znači, išli su i muškarci i žene, svi su išli tada. I jedan dan se vraća kući. Bilo je leto, tati mokra košulja potpuno, mama ga pita šta ti je, Mikane, zašto ti je košulja mokra, šta je? A on onako, pa kaži šta ti je, čoveče, priznaj šta ti je. On kaže, pa plako sam. Pa zašto si plako? Kaže, pa plako sam, gledao sam film Jedan dan života u Jadran i nisam mogao da... da ne plačem, toliko je film bio tužan i sve to. I, naravno, mene to zaintrigiralo. Gledala sam ja taj film, a onda tokom moje karijere, to je 78. godina, ja sam išla za Meksiko. I bila sam u Meksiko City-u i tamo na Garibaldijevom tom ogromnom trgu, tamo je toliko bilo orkestara, jedno 300-400 orkestara, marijača, koji svira i onda svaki orkestar je svirao nekome. Tu je ili bračni par, ili neka deca, ili neki baba i deda, ili celo neko društvo. I ja se setim tih dana kada je moj otac plakao i film Jedan dan života sa čuvenom melodijom Mama Juanita i zamolim jedan orkestar u Mexico City da mi odsviraju tu melodiju. Odsvirali su, ja sam bila presrećna. Je reviens te chercher. Ben, tu vois, j'ai pas trop changé. Et je vois que de ton côté, tu as bien traversé. Milena nas je odvela i u Resavsku ulicu, gde se kao mlada devojka preselila sa roditeljima. Nedaleko odatle nalazi se i Taš Majdan, takođe važno mesto na njenoj mapi Beograda. Evo nas u Resavskoj ulici. Ovde je moj tata, pa ja sam imala tada 19 godina, dobio stan, veći, dvoiposobni stan, tako da smo se mama, brat i ja doselili ovde u ovu zgradu, baš da je balkončić, tirkizni. I bili smo presrećni što smo u jednom, za nas tada, ogromnom prostoru. Stan ima 55 kvadrata, ali je to nama bilo carstvo posle onog dorćolskog malog jednosobnog stana. Ovde iz Resavske ulice, znači, sam odlazila i na predstavu Jugoslovensko-dramsko, čak u jednom trenutku me je tadašnji upravnik Veliki Bojan Stupica pozvao da budem član te kuće zajedno sa čuvenim već Bojanovim bebama, ali ja sam tada nešto bila malo uplašena, nisam bila sigurna i nekako nisam prihvatila njegov poziv, otišla sam nekim drugim putem sa snimanjima, pa tek kasnije, ono što sam već ispričala, da me je Mira Trajlović uvela u pozorište. Odavde isto tako bio mi je jako blizu Taš Majdanski park, Taš Majdan, klizalište na Taš Majdanu. Klizala sam se punom parom, tu smo se svi skupljali, sva razna društva iz Beograda. Tu je bila i diskoteka posle Cepelin, u koju sam vrlo rado navraćala. Znači, odavde nekako odjednom, nekako disali smo širim plućima, ipak našli smo se isto u centru, sve je opet bilo tu blizu i eto tako. Ja sam već tada, znači, počela da snimam, ređali su se filmovi jedan za drugim i kasnije sam ja samostalno nastavila svoj život, takođe na opštini Vračar, ali tamo gde ćemo svratiti, nadam se. On s'est fait la guerre, tous les deux, on s'est pillé, volé, ruiné.
Verovatno ste primetili da ovom prilikom sa Milenom Dravić gotovo da nismo razgovarali o njenim filmskim, pozorišnim i televizijskim ulogama. To smo namerno zaobišli, svesni da u malo vremena jedne televizijske emisije ne bi stigli ni da spomenemo sve uloge i prestižne nagrade koje ima iza sebe. Prednost smo dali nekim drugim intimnijim beogradskim pričama, mada ni o tome ne može sve da se kaže u jednoj emisiji. Međutim, nismo mogli da ne zamolimo Milenu da nam ispriča nešto, bar o neobičnom sticaju okolnosti koju joj je doneo prvu ulogu još kad je bila učenica baletske škole Luja Davičo. Tako su nas put i priča naveli na još jednu pripovest o baletu, tačnije zdanju u Krunskoj ulici gde se nekad nalazila baletska škola. Tu je počela njena filmska karijera, baš kao što je i u pozorištu prvi put nastupila kao učenica baletske škole. Slučaj najveći komedijant zabeležio je među ostalima i veliki Miloš Crnjanski, ali o njemu nešto kasnije. Posle gradske baletske škole koju smo videli na Dorćolu, ja sam došla u srednju baletsku školu Luj Davičo i tu su mi bile profesorke. Prva je bila gospođa Janoš, jedna predivna balerina koja kasnije život ju je odveo u Venecuelu, a onda mi je pedagog do kraja znači baletske škole bila čuvena prima balerina Nina Kirsanova, koja je bila vrlo stroga, sećam se nje. I kasnije sam je u životu sretala ovde u mom kraju. Volela nas đake, bez obzira što smo mi bili malo onako i živahni, što smo se vraćali sa letovanja malo puni. To je bilo šamane. To je nešto najgore bilo za nju. Kad se vratiš, dobijali smo onako packe, ali je bila fantastična. Ono čega se još sećam, u ovu baš baletsku školu, nažalost nije više Luj Davičo. Sećam se gostovanja kada su došli čuveni veliki engleski igrači, jedna od najvećih znači balerina sveta do danas. Ona se nalazi u svim mogućim enciklopedijama, to je Margot Fonten i njen partner Michael Soms. Tako da smo imali i čas sa njima i to je za nas učenik je bio jedan veliki događaj. A onda treća stvar, ovde došla ekipa filma Vrata ostaju otvorena iz Sarajeva na čelu sa rediteljem Františekom Čapom, slovenačkim rediteljem, ali u stvari Čehom, pravim Čehom. I oni su tu došli da gledaju nas, devojčice, balerine, i mene su izabrali za ulogu u filmu Vrata ostaju otvorena. Tako da je, eto, ova kuća sudbinska za moju karijeru. Ele te si žalija, držno zelene. Ele te si žalija, žno polublije. Pa kad evo toliko pričamo o baletu, onda da pokaže mesto gde sam prvi put u životu nastupila kao četvorogodišnja devojčica, igrajući španske igre. Tu predstavu je pripremila naša profesorka Cvejić i na zadnjem spratu glavne pošte ovde, tu je bila jedna sala i mi smo tu kao eto mala dečurlija igrali te španske igre. Iz ulice Kneza Miloša i Pionirskog parka vidi se glavna pošta o kojoj je upravo bilo reči, a baš u toj ulici preko puta parka nalazi se i hotel Excelsior, još jedno mesto drago našoj gošći. Naravno, mlad čovek voli da izlazi i jedno od mesta, a ono što je bilo super, što je bilo blizu kuće, a tako drago mesto, je hotel Excelsior, koji je tada imao jednu divnu muziku, jedan mali orkestar zapravo koji je svirao božanstvene stvari. Tako da sam tu sedela, opuštala se sa prijateljima, sa drugaricama i bilo, zaista sam se osjećala jako lepo. I još jedna
za mene, mislim, zaista najdraža stvar koja je mogla da mi se desi, a to je godina kada su velikog, jednog od najvećih pisaca naših svih vremena, Miloša Crnjanskog i njegovu gospođu Vidu, posle toliko godina izgnanstva, vratili u zemlju i on je bio smešten, znači, to prvo vreme u ovom hotelu Excelsior. Ja sam ih videla, bila sam toliko srećna, to je bio jedan, već oboje onako sedih glava, ali lepih lica, lepog izraza. Ja kao mlada sam prišla i pozdravila, poželala dobrodošlicu, zatražila autogram i eto tako, to je nešto što mi ostaje zauvek u mome srcu i mojoj duši. Jedan takav susret. La bohemia, la bohemia, era el amor, felicidad. Priča se nastavlja o Makenzijevoj ulici na Vračaru, kraju grada gde Milena već dugo živi sa suprugom Draganom Nikolićem, također našim poznatim glumcem, ako je to uopšte potrebno objašnjavati, jer zna se na koga se misli i kad se kaže samo Milena i Dragan. Bilo kako bilo, zastali smo ispred kafane Orač, gde je nekad bila kafana Voltava, i to iz više razloga. U stvari smo na Čuburi, to je sada naš kraj, boga mi već skoro 40 godina, stanujemo ovde u ovoj ulici Ivana Đaje. Vrlo često svraćamo ovde u ovu kafanu, ona nas spasava kada se ima mnogo posla, kada se ne stigne i kada dođu neki gosti koji vole roštilj, onda se svraća tu. A nekada je to bio restoran Vltava, jer pravi orač, originalna kafana je bila u ulici Knjeginje Zorke, na samom uglu sa bulevarom. Preko puta je bila astronomija. Znači, Vltava, češki restoran sa češkim specijalitetima, češke knedličke, plzensko pivo i svi mogući zaista specijaliteti. Bilo je jako lepo. A onda se desilo što se desilo sa oračem i onda, verovatno, na nivou grada su odlučili da, evo, ovaj današnji orač zameni onaj nekadašnji orač. Ono što bih još jedno možda, nešto što bih nastavila na priču kada smo bili pred hotelom Excelsior, da sam tamo susrela gospodina Miloša Crnjanskog i njegovu suprugu, gospođa Vidu, kad su došli iz izgnanstva. Onda se desilo da su oni dobili ovde da žive, evo, u ovoj zgradi pored Orača. Tu su stanovali sve dok se njihove duše nisu odselile, tako da pisac se oba se samo preselio zajedno sa svojom suprugom i ovde ima tabla koju je opština postavila sa njegovim likom i da se obeleži mesto u kome je živeo do kraja svog života. Volare, oh, cantare, oh. Iako su se ovde, kraj se potpuno promenio, potpuno su nikle nove zgrade, ali mislim da je ovde bio iza studio Lokice Stefanović. Ona je držala tu baletske vežbe, znači ko je hteo da se rekreira. Ja sam već uveliko bila u glumi, dolazila sam par puta na te vežbe, ali ono što me vezuje za taj njen studio, to je jedan od davnih bitefa, kada je ovde priređena jedna predstava, multimedijalna. Glavni čovek te predstave, Andy Warhol. To se prosto nije moglo ući, tu smo se gušili da bi uspeli da vidimo koliko toliko. To je bilo prosto i nemoguće videti sva ta događanja. Bile su instalacije, puno televizora, svega i svačega. I kroz svu tu gužu, kroz sve to, on je odradio taj svoj, tu svoju predstavu koju je imao. Prošao je kroz lavirint čitav jedan koji se tu napravio scenografski i onda je naišao u trolejbus, a mi smo imali priliku
to da vidimo na televizorima, ali ja sam bila jako blizu stakla, jer bila su ogromna stakla na tom studiju. On je izašao, ušao u trolejbus i otišao. Tako da sva publika je ostala ovako zgranuta i eto, strašno je bio blizu nas i eto, videla sam jednog velikog čoveka, jednog velikog umetnika i to je nešto što takođe ne mogu da zaboravim. Naravno, užasno mi je žao što kada je pre godinu ili dve dana bila njegova izložba u Novom Sadu, što nažalost nisam imala vremena da posetim tu izložbu, ali sam njegova dela imala na svu sreću, nekoliko njegovih dela, da vidim u čuvenom muzeju Luizijana u Kopenhagen. Milenina priča zaokružuje se u čuburskom gradiću Peyton, koji čuburci nastoje da sačuvaju od rušenja i najezde stakleno-betonskih građevina našeg doba. Ovu smo pripovest zabeležili baš ispred kultne kafane Čubura u gradiću Peyton, a čućete i zašto. Ja kao da sam kafanski tip, ono. Ali nisam, mislim, ali volim stvarno. Taj ambijent, rekla sam, vam i malo preobožavam. Te tako, evo, nalazimo se ovde u gradiću Peyton, gde su se ljudi borili za njegov opstanak. Stvarno je bila onako žestoka, hteli su sve ovo da sruše. Ja ne znam dalje namere kakve su. Ja razumem da bi trebalo možda srediti ove kućice i sve to. Ali kada dođe proleće i kada olista ovo drveće i sve to, to je toliko specifično. Pa i sada je ovako, ovaj restoran je inače odličan restoran. Ovde dolaze i stranci, dolaze i puno stranaca. I mnogo je slatko i ja mislim da bi vlasnici trebali malo više računa da povedu o tome i da stvarno pokažu kako to treba da izgleda onako do kraja i da nikome ne pada na pamet više da ima ideju da ovo sruši i da se ovde prave neke, ne znam, garaže, čuda, šta li je već bilo ovaj u pitanju. E sada, znači, eto u ovom kraju zadržana je Čubora, znači, evo meni. Evo neko dobaci, nema ništa više od toga. To ne znam. Lepo me čovek srubio. Ali ima Sokolac još uvek tu u blizini. Nova Srbija. I eto tako. Znači, nekako smo zaokružili eto, i sa tim kafanama, što je velika žal za tim zašto su se srušile, rušili. Ne daj Bože da se sve sruše. Ali ono što bih želela da vam kažem, posle ovih krajeva u kojima sam živela, praktično je centar Beograda uvek bio u pitanju. Bili su dani kada se išlo u životu našem i na izlete, kada smo bili mali, sa roditeljima smo išli u Topčider, tada se nosila hrana, korpe, raširilo se ćebe, sedelo se za 1. maj, recimo. I proslavio taj praznik, rada, mi se divno osjećali. Zatim, moj deda je imao rođenog brata od strica, on je profesor univerziteta, matematičar, naučnik. On je stanovao gore na uglu Užičke ulice. Tu je imao kuću i veliko imanje. Tu smo kao deca odlazili takođe na izlet, onako nam je bilo uvek fantastično. Znači, to kad se napuštao kao Beograd, odlazilo se na Avalu, Čarapićev Brest, sve su to bila prava, divna izletišta za Beograđane. Moj Beograd danas je ovaj moj kraj. Nekako sam najviše vezana za njega, ali ono što iskreno moram da priznam, da bi evo samo 20 metara praktično dele moju ulicu od ove ulice Mačvanske u koju bi želela svim srcem da se preseli. Mnogo je lepa ulica, ona gleda prema hramu, jer nažalost naše kuće su
Ako pogledate dobro ulice Novopazarsku, bivša Sime Miloševića, naša bivša Vlade Zečevića, sada Ivana Đaje, Mutapova ulica, one sve na čelu svake ulice se nalazi jedan oblakoder koji pokriva pogled svim ulica, svim kućama u tim ulicama. Ja ih zovem četiri komandanta na čelu parade. Mislim, ne znam, nisu onda verovali da će, valjda, da će se dići hram, da će oni zakloniti poglede svim ljudima, te smo tako lišeni pogleda na Beograd. Mislim, ispred sebe imamo ove velike kuće. To je nešto što mi se ne dopada. I kažem, volala bi da, ako mi se ostvari želja, ne znam, vidjet ću, ovo je tako lepa ulica i ja bi volala. Tako, znači, ostajem u ovom kraju do kraja mog života.